Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Domu naroda u Pekingu sa kineskim kolegom Xi Jinpingom. Srbija ubire mnoge plodove projekta koji je pokrenuo predsednik Xi. Jedan pojas, jedan put, rekao je Vučić na sastanku. Potpisana su dva sporazuma iz oblasti infrastrukture. Reč je o okvirnom sporazumu između vlade Srbije i Kine o obezbeđenju Srbiji koncesionog zajma za potrebe sprovođenja projekta izgradnje obilaznice oko Beograda, kao i ugovor o državnom koncesionom zajmu za projekat izgradnje obilaznice oko Beograda na autoputu E-70-75, deonica most preko Save kod Ostružnice Bubanj Potok. Predsednik Srbije boravi u višednevnoj poseti Kini, već je potpisano nekoliko vrednih sporazuma, među kojima su oni o investicijama u grad Zrenjanin i sporazum sa kompanijom Zijin, koja bi u RTB Bor trebalo da uloži gotovo 1,5 milijardi dolara. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić negirala je da se priča o centrima za migrante u Srbiji, o dolasku Frontexa i poručila da su sve to glasine i tračevi. Molim vas da ne širimo glasine da će u Srbiji da budu neki centri za migrante pa će onda Frontex. Ne, ne govori se i nikada se nije govorilo o tome, nemojte da se igramo takvim stvarima, rekla je Brnabićeva odgovarajući na pitanje novinara u vezi sa dolaskom Frontexa u Srbiju i navodnim centrima za migrante. U Velikoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održana je 32. sednica Skupštine opštine na kojoj su usvojeni rebalansi finansijskih planova Staropazovačkog centra za kulturu, Narodne biblioteke, turističke organizacije Crvenog krsta, Centra za socijalni rad, preškolskih ustanova, mesnih zajednica Stari i Novi Baronci, Golubinci, Stara Pazova i Vojka. Usvojena je odluka o izradi plana detaljne regulacije centralne radne zone, takođe i promena naziva ulica u Starim Novim Baroncima i Surduku, a na kraju sednice novi odbornik Mihailo Jarić je podneo zakletvu. Tribina na temu zaštite od nasilja u porodici u svetlu zakona o sprečavanju nasilja u porodici i prava žrtava koja se realizuju u okviru projekta Ima pravo na zaštitu biće održana sutra 19. septembra u prostorijama pozorišne sale u Surduku s početkom u 18 časova. Tribinu realizuje Centar za socijalni rad Stara Pazova pod pokroviteljstvom Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova, a na istoj će između ostalog govoriti stručni radnici Centra za socijalni rad kao i predstavnici osnovnog javnog tužilaštva, policijske stanice u Staroj Pazovi i Doma zdravlja u Staroj Pazovi. Zbog radova na elektromreži, sutra u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 12 časova bez struje će biti trafostanica Beogeps, Mašala Tita 1 i Šafarikova ulica, u periodu od 12.30 do 13.30 bez struje će biti trafostanica Kamenjareva. Pozorišna predstava Duga Božićna večera u izvođenju glumaca Dramskog teatra na Vasiljevskom iz Sankt Peterburga biće izvedena sutra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi s početkom u 20 časova. Predstava traje 2 sata i 15 minuta, a ulaz je slobodan. Rađena je po tekstu poznatog američkog dramskog pisca Thorntona Wildera u režiji Ruslana Nanava. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme, vetar slab i umeren istočni i jugoistočni, najniža temperatura od 11 do 17, najviša dnevno od 27 do 31 stepen. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno veče.